Se si mutajte bez reći. Svi se mutamo. Svi se mutajte. A samo da fenacuje se, ne? Bravo! Učutkajte mene! Čuti. Čuti. Mutu si ga. Nisi ga defeno, ne sreći, hološka. Treba defeno, ne znam mi mutu. Defeno je se sam, please. O, desi bakice, vrati. Pozdrav ljudi, dobroći na live stream. O, što mi se setio? Dazaros postoji. Pozdrav sve ljudi moji, dobrodošli na live stream. Malo kasnimo, čao Anastasija. Malo kasnimo. Imao sam neke obaveze, malo trenirao ono, sutra mi je day off, tako da sutra će live ranije da se upali. I da, troll 500, koji smo bili 154 i tako nešto. Sad smo 153 za jedno mjesto, a brate moj, ovi grindaju nisu normalni. Ali nisu normalni. O, gdje se elektro? Još da preživim sredu i živ sam, što šta je u sredu? Kako se se zove? Stumble Guys, brate moj. Stumble Guys! Ili ti trapavi momci. Jebote. O! Šta je ovo bilo? Šta je ono bilo, ljudi, može me neko da objasni, znači ako me, ako ne stignem ja sam do kraja, igrica mene je rokne kroz pod i nerviranje guiz, jest, brale. Andrej, prošli, otvarajte kutije. Pošalj mi sliku i email. Tanya Queen, pa kompjuter. Mihajlo, hvala za dva brava, brate. Thank you very much. Otišao dole. Robert, hvala za hype, brate moj. Mihajlo, hvala za 4 bravova. Opa, bato. Gdje mi je Vuki, Azga Vuki, ja sam vidio da sam dobio sub. Elektro. Da, preteruju s reklamama, ali kupiš za 400 dinara i nema reklama. Ja sam kupio i nema reklama. I PS, ne znam, imam priliku, uzem jedno do dvoje, po čemu je bolji komp. Pa, po čemu je bolji komp, po čemu nije, možeš da surfaš internetom, gledaš serije, filmove i pored svega toga i da igraš igrice. Naravno, pitanje je samo kakav komp uzmeš, razumeš? Gdje me baci, oh my... Šta, brate, ne govore, joj!
jebem li ti sve. Ja sam majmun, ja sam majmunčina, brali. Kakav sam debil. Aaaa! Vampir! I Sandri, hvala za 5000 mana. A to zašto se ne može donirati Marku King? A mora da može, brat. Jesu oni ažurali Fall Guys ili mnogo bolje izgleda? Ne, ovo je... Nije ovo Fall Guys, brate. Ovo je Stumble Guys. Da, ovo može na telefonu. I besplatna je, besplatna je, to je ono što je najjače. Ljudi, like su na trovu, dođite na trovu, ljubi vas, brat. Gdje nam je Buki, brat? Ekstra to, Matija. Želim biti Fortnite? E, ne znam, brate, iskreno ti kažem. Ostalo nam je još malo vremena da završimo... Sam možda ćemo čak i večeras ovaj. Ja, ovo krenim. What the fuck? Tam je već 3-1, a? Hoj, davaj, davaj. Let's go, let's go. A nema ko da ja ovo igram solo sad. Fall Guys-a sirotinju, bukvalno. Ali je bolji, brate, od Fall Guys-a. U Fall Guys-u oni minioni su mnogo ovaj trapavi. Ne znaš. Jedan već pregoreo. Pantom kaze, evo mi se spava nešto. Kako ovo, 1 od 7, a nas ima... 2, 4...
Oh, qualified, šta qualified? Ja sam pobedio. Pobedio sam. Kad će sam nautika, malo kasnije, vrate moje. Malo kasnije. Igraj pravi Fall Guys, ne tu kopiju. A, bolja mi je ova nego Fall Guys, brate moj. Imam i Fall Guys, ali... Eš, imam Fall Guys, ali... Ne sviđa mi se Fall Guys, mnogo su trapavi, brate moje. Ovi barem ne padaju. Ako mi veruješ. Kinela, kako život? Joj, ne znam, brate, nešto je smor u poslednje vreme. Ima li vas, ljudi moji? Ajmo na trovo, imam link. Još dva dana do Epic Games Free Mystery Game-a. Da, da, ljudi moji, za dva dana Epic Games daje Mystery Game. Znači, to vam je igrica koja košta 45 ili 60 evra za džabe. Nije pravi impe u chatu, nema kvakicu. Tj. Nema pravu kvakicu. Je skupio Stumble Pass? Ne, sutra ujutru kad ustanem ću da kupim pes i da snimim video i da ga izbacim odmah. Sa strane, vrate moj. Joj, ukoliko izlazi video? Ne znam, znači kad ustanem, onda ću da ga snimim, da izrenderujem, da izbacim. Znači može biti, ja da kažem, sutra u 2 sata, 12 ili 2 sata će izaći video. Gagi Partizan. Jepam pro. Nije pravi imperator, brate. Majva Noć, pozdrav Majo. Da, viš bandit živ, ko bi rekao, ja. Da, kako mi gubi Joel to pes? Pa Joel i ne igra Brawl Stars. Ne video. Mihajlo Najč, hvala puno za follow na trovu. Luka, hvala puno za follow na trovu. Gagi Partizan. Brat, hoće li uspjeti? Ispade, brat! Za Jolu komp. Pa imamo već za Jola komp. Azg Ludak, Borna 24, hvala puno za Vasilje 99, hvala puno za follow na trovu. Aleksandar 22333, hvala puno za follow na trovu. A u, brat. Ajmo sad da imamo, da ćemo ih.
Aj, za malo. Ovaj ostao gore, ja teo da idem gore da ih sve da ih pobacam dole, ali ne vredi. Rrba video, 187 ljudi na YouTube-u i 114 na Trovu. Šta će to da bude, ljudi moji? Šta će to da bude? Šta igra Đole? Đole igra sve redom. Znači, Đole igra sve igrice, brat. Kad sam vidio na telefonu, ima instalirano... Pa ja ne znam, brate. 40 igara ima na telefonu. Tako sam uzeo telefon od 128 GB, može instalirati šta hoće. Pozdrav ljudi moji, za sve vas koji ste tek ušli na live stream. Dobrodošli. Live smo i na Trovu i na YouTube, evo viš nisam stavio. Ljudi moji, live smo na YouTube-u i na Trovu, igramo Stumble Guys sa vama, kasnije ćemo sa Vnutku Below Zero, trebalo bi večeras da je obrnemo skroz, tako da swipe up i dođite. Ljudi moji, live smo na YouTube-u i na Trovu, igramo Stumble Guys. Rrbambam. To smo poslali. Još da Joel igra Red Dead 2 bilo bi top. Ja šta mor. Ja šta, čekaj stavim neki giveaway. Na Trovu. Live je počeo, svi si mute. Ćao Mirka, kad će RDR 2? Ne znam brate, izgubio sam save game i onda... Ne vredi. Daj tebi Đole, brato Dujaka. Pa da, zove ga, baš zanimljivo kao... A nije Đole tu, Đole otišao kući, pa znam da je zanimljivo kao je on tu. Mujić Luka, čao, brate. WTF, Raksi, hvala puno za follow. Na Trovu. Mateja, ne kasniš, brate, ja kasnim. Aza je najveći youtuber, kaže, omiljen si mi youtuber. Hvala puno, brate, moj veliki pozdrav za tebe. Stavi svoje normalno ime, brate, da znam ko piše. Da, da, Jovane, sad sam upalio live, bukvalno. Koji telefon Joel ima? Honor X9. Da li će biti videa s tvojom devojkom? Tanja, čim bude imao devojku, bit će video s devojkom. Masteri, pozdrav Masteri. Viđe kude, ali se kuči sa fake noti... Fake verifikacijom. Wow.
Mnogo im je loš zvuk, brate. Vidi majmuna, jeb... Daj, brate, Emily. Jedva prođe, brate. Jedva. Znači nisam snežom, ja nisam sa snežom ima 3 mjeseca, brate. Antoniji, Maksim 4, hvala puno za follow na trovu. Hoćemo, kaže Bojana, hoćemo snežu i Đoleta. Ljudi, vidim ja više ljudi ima na YouTube-u, to vama do... Zadnja 3 mjeseca nisu stizale notifikacije kad sam live, a? Na komp BlueStacks 5, brate, instaliraš. Pvke, hvala puno za follow, brate. Gdje je ovaj pošao da skoči? Yeah. Kako? Au, brat. Dobre. Ja sam onaj adresi najčetvrni pozdrav za sve ljude u chatu i tebe. Sparky, to Sparky, brate moj, da... Da imaš neko ime, ne Azaros, ja sam Azaros. Sparky, dobro Sparky, kako ti je pravo ime Sparky? Kako praviš onaj trash box na trovu? Vratiš stream unazad i vidiš kako sam ga napravio. Stefan Gledić, 1-2-3, hvala vam za follow na trovu. Gordana Marković. Ćao, Gordana. Ođe, moram bit prvi, ba. Ju! Ovo nije trebalo se desi. Ovo nije trebalo se desi, brate! Kiki, hvala puno za follow na trovu. Andra Thieves, Haiki, a, von. Da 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 dum buru bum. Bum bum bum. This is Bartanas, a ne policajac. Vider! Lol, brat. Kako imaš gemo u Brawl Stars? Nemam pojma. Stvarno ne znam. Ja sam na ovo, idu na ovo Kiki Game. Pa logično, Kiki. Momire, hvala ti za ružu, brate. Do... Da li je moguće? Alo? Joja, majmun. Daj, brate, me zebavati. I neću uspjeti, ja ne mogu da vjerujem. Au. Tako bi meni bilo drago da mi kupiš akaunt. Pa znam da bi ti bilo drago. Samo što jebi ga, nema ništa od toga. A, to, ljučaj sam strijao zlatnog Spartanca, dobio je policajca. A to, a dobro, ovo je šerif. Jesi vidio slike od Brawla, Andrej? Jesam, brate moj. Ali, ajmo sutra da... I, stari, šta sutra jebate? Aj sad čekaj čovječe 21. kad dođe Squeak, pa onda da otvaramo kutije. Da ne otvaramo sad bez veze, brate. Momire, hvala za ružu, brate moj. Ušto? A ja sam izgubio, ja gledam šta je ovo. Ne menja 1-2-3, hvala puno za follow. Nema para? Pa radiš, pa zaradiš, koji ja. Nemanja 1-2-3, hvala puno za follow, Momire, hvala za ružu, za još jednu ružu, brate moj.
Da, Šerif Konjević. Bukvalno. Alo bre, no copyright. Nisam skal zaboravio scenu. Edis Gudzun, bio si juče na live-u, hvala što si bio i juče na live-u, brad. Kovabonga! Gdje bila, brad? Je, ja hodam na njima, je. Ne seri. Samo pravo bilo, e. Hoće biti, hoće li biti min neki klip da izbačiš? Ne razumem jer sad je. Veljko Janković, gdje si Veljo? Dorad profilna, brate. Omiljena boja, pa ne znam nija, brate. Crna. Najbolja boja. Jel moguće, brate? I majku ti. Majku ti. Fuck you Milorade. Što ne značeš klipove Stumble Guysa? A šta, kakvi klipovi u Stumble Guysu zapravo mogu da se izbace, brate? Ajde, objasni mi. Momire, pa zavis šta ti više odgovara, brate. Shinobi ti je 60% tastatura. Znači... Ona ti je 60% tastatura. Nema one F1, F12 dugmiće. I nema ovdje onaj numpad. Tako da, to je do tebe. Šta ćeš? Ne vidar, dosta ti tvoja mala koja gazi, lol. Tanjana, 300 lajkova možda dobiješ ban na kanalu sam. Ako hoćeš. Ako se zainteresuje. Da, inače udarite like i subscribe, ljudi. Stumble Guys piše u naslovu live-a. Ja ne razumijem zašto pitat uvijek kako se zove igrica kad vam piše u naslovu live-a.
Marko Lico, hvala puno za follow na trovu. Dođite na trovu, ljudi moji, da nas ima više na trovu. Ramota da nas ima manje na trovu. Ajte, ajte. Da li će se vratiti Fall Guys? Pa Fall Guys ima i sad, samo što ja ne igram Fall Guys. Onda je 26 Spartan, pa Spartan ja koristim, brate moje. Doduše, Spartan nema numeričku tastaturu, ali ima gore od F1 do F12. Stefan, evo trčim, brate. Ja nemam trovo. Jovane, aplikacija je besplatna da se preuzme, besplatno se instalira, registruje da me zapratite, a možete svojiti razne giveaway na trovu. I lepša je slika na trovu nego na YouTube-u. Eto, samo ću vam toliko reći. Da, live stream na trovu, ljudi. Ako ne znate vi, zamolite vaše roditelje, neka vam oni instaliraju trovu i nek se registruju preko vaših ili njihovih Gmail naloga. I eto, brate mili, isto vam je kod da me gledate na YouTube-u, a meni mnogo pomažete i meni mnogo znači kad me gledate na trovu. A! Istina. Vidimo! What the fuck? Daniel Pro, hvala puno za follow, brate. Anastasija Puhalo, srećan ti rođendan. Da je najsrećniji do sada. FF Goca, hvala puno za follow, Veljko KC Kralj, hvala puno za follow na trovu, eto vidite ljudi kako nije teško. Svaka vam čast, legende ste. A igra nešto drugo, pa šta drugo više da igram? Joco, šta više drugo da igram, bog te mazo. Ups. Oj, kako se sad zeznem, brate. Oho. Igra je kolo, da, Apex. Ostalo mi još 20% da Apexa da skinem. Gordana Marković, a co idem na trovu? Ajde Gordana, to bre! Petar Stamenov, smeni skin. Ja, ko je to bezobrazlog, brate? Znaš da je bezobrazlog tako vas ponaš, brate? Šta ti imaš protiv mog skina, brate? Minecraft novo preživljavanje. Novo? Pa zašto bi novo preživljavanje radio, brate? A pazi, mogu da krenem da snimam klipove Minecraft preživljavanje sad kad izađe novi update, kad dođu oni bakarni blokovi i one nova pećina sa kristalima. A velike pećine neće još uvijek doći. One će malo da potraju.
Kakva stoka! Kakva stoka! Eja. I tači ja, brate, hvala puno za follow na trovu, brate. Pak. Nije smiješno, to je žalosno. Da ja propadem, Vuka! Ovo, da ja propadem kroz tri tira i upadnem. Buš. Udarite like i subscribe, ljudi. Obavezno. Joj. Preko čega igraš Tumble Guys? BlueStacks 5. Aco, šta ti je važnije, sub na YouTube-u ili follow na trovu? I jedno i drugo, brate moj. I jedno i drugo, jer što više subova budemo na YouTube-u, više mogu da prenesem ljudi na trovu. Kapiraš? Dobro si igrao do finala, hvala Luka. Andrija, pozdrav, brate moj. To je server EU. Pam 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 pam. Znači, deco moje draga, pitajte, ako ne znate vi, pitajte roditelje, neka vam instaliraju preko Google Play prodavnice Trovo, neka se registruju preko Gmail naloga i samo me zapratite i gledajte me preko Trova. Meni to mnogo znači, a vama je to bukvalno 2 minuta posla, ništa. Udar se mikrofonom. Ništa posebno. Jovan Ivanović, ja sam i sledan trovo. To, Jovani, legendu! Ja sam ti kurno s drugog dela. Aha, Stefane. Unmod, dobro. E tako. I plus imate giveaway-eve na trovu, ljudi moji, eliksire. I subscribe-ove besplatne dobijate isto. Snežana Sovanović, hvala Snežo. Bom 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 bom. Au, brate moj, šta je ovo? Kako me ne udari? Aaaa! Fuck you, Milorade! Pa, brate, nisam bio ni blizu! Jedi pite, video izgubi. Trko da boda se zapalio. Mati 90, hvala puno za follow. Ivex Pro Zmajo 10, hvala puno za follow. Hvala puno za follow na trovu. Evo mene tu posle kilo godina, Mira Antonijević. Pa Miro, gdje si bila 100 godina? Gdje si bila 100 godina, ba? Kako da postane Spartanac, zanimljivi igrači. Pa ako sebe smatraš Spartancem, onda već jesi, brate moje. Ne možeš napraviti kao na trovu, možeš, ne znaš. Daj roditeljima tvojim da naprave. Mira Antonijević, ja na trovu. Azg Mirka! Jel ta? Ja treniram u Sparti, evo odlično Harune. Real Dino, hvala puno za follow na trovu. Kako se toči posle operacije? Odlično. Odlično su. Oh, Jazz Banana. Ja. A Miro, na trovu trebate svi da budete. Na trovu. Isak Kovačević, bacio se follow na trovu. Hvala Isak, brate moj. Ali meni je bitno da vi mene gledate tamo non stop. Kapirate? Jer što me više gledate, to ja više minuta gledanja dobijem. A to je ono što meni treba. Mirka, vrći se na trovo, Mirka.
A, pa i na YouTube i na Trovo, ali bolje Trovo. E, okej, okej, kako si tamo imam. Kako ima neka kafana Sparta? Au, brale moj, morat ćemo da je ugasimo. Kako može kafana zove Sparta, bog te mazu. Strašno. Lukas GG, hvala puno za follow na Trovu. Daj mi link od Insta. Znak uzvika Insta, brate, izađite link, moderatori. O, Petre, Petre. O! Petar hoće da Leo nas makne. Koliko ja vidim. Ne znam se stvarno da ima, pa dobro verujem ti da ima, brate moje, nego... Gdje sad kao propadne? I ja, za malo. Veljko Kacak, znam da si me follow, zahvalio sam ti se, brate moje. Petar se malo sjebao. Leon pobedio, GG. Ja te, na laptop gledam tebe na YouTube-u, a na mobilnom te na, gledam na Trovu. Harune, to Harune, legenda. Banditos Locos. A na Insta, joj, Veljko, izvin, izvin. Hvala ti puno za follow na Instagramu. Prolupo, Azara, šta ćeš? Prolupa. Stefan Malović, hvala puno za follow na Trovovu. Baki banana, šta ima? Di si šta ima, benzilibima? Ima svašta, brate moje. Ajmo ljudi, pređite na Trovo, nemoj da... Nemoj sad da stavljam link samo na Trovu, brate moj, nije lepo, dođite na Trovu. Azaro sam mrč, da. Ali na Trovu sam, to brate. Ja sam s Trovem i baga stream, pa kako simke baga? E, uključi ovo bre čoveče. Odeš na stream, imaš onda rezoluciju, smanjiš na 725 ili 425, zašto mi je 725 ne 1025? To i samo aktiviraš quick mod beta, brate, ovdje ovo, quick mod beta, i to je to. Znaš? Veljko Janković, Aneli, Mladenović Aleksa, Olja Marta, Smotani Gamer, AGG, Mr. Boss, Una i Jazik Bubica, hvala vam puno za follow na Instagramu, ljudi. Evo ga! Veljko Janković, hvala ti puno za follow na Instagramu. Jesu dijamantu, ja sam ispao iz dijamanta i iz platine i sad smo u goldu. Zato što nema ljudi na Trovu da me gleda i onda... ne jebi ga, nema ni para. Lele, jašta, brate. Anastasija Puhalo, ti si mi bio omiljen youtuber. Pa dobro, ko ti je sad omiljen youtuber? Snežana, sa ono imam tvoju majicu, ekstra snežo. A de, bukvalno na mene, brate moj, ne verujem. Bantitos Locos. Video, znao se. Lavek fanpage, hvala puno za follow na Trovu. Joj, bož. Ne mogu da verujem. Ne mogu da verujem. Znači se uzeti najmanji opet oči, pa dobro si mi ke onda jebija šta se radi. Pum, pum, pum.
Fortnite Hara, e, ne znam kad će Fortnite. Iz razloga što sad igram ovu Subnautiku pa nju dok ne pređem. Ali mislim da večeras je prelazimo cijelu. I onda od sutra ćemo igrati sve, znači Brawl Stars, Stumble Guys, Minecraft, Fortnite. Stojke debela doktorka, ja šta brole. Samo pravo. Ej, evo ti. Stojke im otkrio kuda treba idu i šta će da izgubi, je. Opa! Stojke prošla sedmi prođe, sedmi stojke prođe, bato moj. Mihajl Čato opušteno, brate moj, banana pitaj. Našao te na trogu, Doro Simke, hvala tvom drugaru. Mene neće skinuti Blue Sex na PC, znaš zašto? Znam, zato što ne znaš. Prosto. Da, usralo ga jašta, sad ćemo da imamo ovdje šta će biti. Pratim te svaki dan. Pratim te u stopu svaki dan. Hvala. Ivane Veniševiće, ne kasniš, 45 minuta traje live stream, ja sam ga kasno upalio, ali dobro, bože moj. Gdje čitaš najviše chat na trovu? Donesi naš Brawl Stars, Vuče smučio mi se Brawl Stars. Mogu da igram sam da rešavam misije i da igram turnire i to, ovako ne mogu više. Treba nekad idemo tu kafanu, ma jak. Vratit ću se u Spartan kafanu. Opa, prci mi lojka, pa neka mi zadnje pare tamo ostanu. Arubnjajna. Won the game, GG. Oho, 20. Tier bottom. Opa, footsteps. Zerdrmix. Ima nas vesta na live-u. Ja šta, ja ne znam šta je ovo, nešto. Na otprilike opet ovaj krenuo YouTube da gura. Nadam se. Ali imamo samo 120 na trovu, brate, nažalost. Ja bih više volio da je obrnuto, da je 200 na trovu, a 120 na YouTube. Koje su najbolje vežbe za noge, pitam, pošto ti ideš u teretanu. Najbolje vežbe za noge su ti čučanj, iskorak i eventualno nožna ekstenzija, brate. Najbitnije je da treniraš. E sad, sve ostalo su finese. Mihajle Čato, ja sam slomio ruku i nogu zbog prometne. Šta je prometna, brate? Kako si to uradio, čovječe? Snežana, ja nisam žensko uzo sa od mame. Pa ne znam ja odakle da si ti uzo, piše Snežana, prijatelju. Co, a streamaš li na trovu? Pa brako, na trovu me pitaš, bog te maso. Auto ti udario? Au, brate moj. A jesi dobro ovako? Pored toga što si slomio ruku i nogu. Viđe.
Znao sam će im udari. Govanc. Ne, zašto to? Ja me sprdaš! 17 sam bio! Jebem tigricu, koji k brale! Martin, Mate, hvala pomoć za full na trovu. Kako sam ja? Nešto sam smoren u zadnje vreme. Banana 13, hvala puno za follow, brate. Smoren sam, brate, jer nema ljudi mnogo kao pre što je bilo. Ne mogu ni u platinu da se vratim, a kamoli u dijamant, razumeš? Spali smo u gold, a imam još... Koliko? 13 dana do kraja mjeseca, brate. Što ne igraš CSGO? Igram ja CSGO, brate moj, ali samo što ja igram sve igre, pa, ne, znaš, nije na svakom streamu da bude, znaš, CSGO. Svaki četvrti stream bude CSGO. Pošto igram... Kugla ispade! Me zajebavaš. Au, brate. To mi je najgora boja. Ne znam, brate. Sve su boja lepe. Miljane, 1000, 900, tako nešto. Malo, brate. U odnosu na ove ostale tirave, men treba najviše zbog kredita, znaš, inače ovako bi me bilo briga. Vuk Krstić, rekao sam ti, brate, odgovorio sam ti jedno. Da pokušao ovaj, pa ne možeš se prvo... A može? Smorio me Brawl Stars, brate moj, ne mogu više ga igram, izašao mi na nos, razumiješ? Mogu samo reši misije. Reši misije ili neki turnir ako ima ovako, brate, ne mogu više. Dojadio. Ne znam nija kaj je preprešao, brate. Skull GG. Omiljena mapa, Vulkan. Mapa Vulkan. To mi je omiljena mapa. Az Galaxa, pa desiti brate moj, imao zadatne problema. Šta ti je bilo brate moj? Jovane, hvala puno za follow na trovu. Daris, pozavisi šta brate. Patrik, jedan hvala puno za follow na trovu. Pro BS Gamer, pa uštekaj ga u punjač, brate, i onda gledaj tako. Stizno 331 like za 50 minuta. Pre smo stizali do 1000 lajkova za sat vremena. Jebi ga. 1, 2, 3, 4, to je to. Ram bom bom bom. Vuki, kako nisi, brat? Ureknu ti YouTube. Da, urekli mi YouTube, brate moj. Ne šalje notifikacije, slabo ljudi dolazi i onda jebi ga. Ma da pazi, okej, s obzirom sam upalio live u 9:30 i da je bilo 200 ljudi. To je skroz i okej, da sam upalio ranije može bilo još više. Matej Matošević, proposi. Nisam propo, brate moj. Ne brini ti za mene ništa. Nisam ja propao, ja ću tek da budem, brate moj. Ako ne znaš, Azaros uskoro izbacuje pesmu. I to kakvu pesmu, brate moj. A posle toga sljedeći mjesec je druga pesma. E tek onda počinje Sparta da raste, brate moj. Pa ćemo da vidimo ko će da propadne.
Da, da. Kako udari u ćošak, jeb... Ne! Šta je uradi? Ima na 160 na live, a da, varira non stop, između 150 i 200, ne znam zašto. Acu, kako se kasi opere s oči, pre mjesec dana. Vali Bad Wars, reci brate, reci. Stavniš, Anastasija, ja sam pesmu već snimio, treba... Treba da snimim spot. Pesma je već snimljena, snimljena. Samo još da snimi spot i da izađe. Jedne subote u 2 sata. Haruna, ne znam da će biti Fortnite, brate. Ako me spiči sam... Banditos Locos. Jem ti. Ne! Deveti! Deveti sam bio, brapo. Mislim da čega je bilo od slepog creva što sam ti već ranije rekao, je doktor rekao da ima neki problem i morao sam žuč da vadim. Au, Alex, al si baksus, brate. Jebi ga, brate, nadam se da ćeš se... Joj, vidi moja mapa! Nadam se da ćeš se što brže oporaviti ono u fullu i da će ti biti dobro. Vali Bad Wars, najbolji youtuber GG, hvala, brate moj, živio. Veljko, kcrca, aca pogodi. Koji sam ja bio? Ma gdje da znam, brate. Miljane, šta misliš? Aleksa, šta se radi? Nerviramo se u Stumble Guysu. Oho? Nisam znao da to može. Skočiš na vulkan, ja sam mislio upašiš u lavu. E, prc, Milojka, ne možeš tako. Milojka! Ja. Ne seri! Opa, vidnjeva, bata. Što se operisao? Pa da ne bi morao nositi naočare više. Zariz, da uđeš na moj profil u Brawl Stars da mi kupiš games, please. Ja te gledam 10 mjeseci, please. A brale, ti da mene gledaš 10 mjeseci, znao bi da samo retardirani ljudi mogu da mole tako za gemove. Pre bi dao 10 evra u humanitarne svrhe nego tebi da kupim jebene gemove. Ajde, molim te, moj biti retardirani više da me pitaš da ti kupim gemove. I bilo kod vas nemoj da me pitate da vam kupim bilo šta, jer nisam crveni krst i ne kupujem nikom ništa, osim ako ne osvojite giveaway. Tačka. Još je brato opisao šta ja da radim. Da uđem u njegov profil i da u Brawl Starsu i da mu kupim ga. Ajde. Sačuvaj Bože. Anastasija, idemo reći spavati. Laku noć Anastasija, hvala što si bila na live streamu. Show brate.
Stefane, kaže, odaj na trovo, gledam, pa ajde, brate mu, ajmo na trovo, bre, ajmo na trovo. Jebem ti reklame, a jebi ga, brate, mora, preterali su sa reklamama u ovoj igrici, ali bilo bi dobro kad bi... Ili smanjili reklame, ali ono, kupiš za 4 evra kao gemove i skineš reklame. Ma oni tebe misle da si ti bogat da streamaš na trojnom YouTube-u. A to što sam imao 20.000 evra duga, to nikom ništa, brate. I što imam još 10.000 evra duga. I ovaj mjesec skidam 5.000 evra duga i ostaje mi još 5.000 evra duga da skinem. Ajme, braće moja. Vidio vas, kad sam sebe ukanališ. Tako da ja para nemam i ovo što dajem na giveaway je dajem iz svog džepa, brate. Ali uglavnom ovaj mjesec vraćam još 5.000 duga i ostajem još 5.000. I onda ne dugujem nikom ništa. E, tek onda ja počinjem da zarađujem pare da imam u šteku, da se kaže. A to će biti tek za 4 mjeseca. Jebi ga. Što naočare prekide da nosiš? Pa operiso sam oči i ne moram, kapiraš? Platio operaciju, operiso oči i više ne moram da nosim. Optika Profesional Zemun, koga zanima. Znači, do duše morate da imate preko 20 godina, da vam dioptrija nije rasla i onda možete da se odlučite na tu lasersku operaciju očiju. Ali, dobro, vi znate nekoga koji ima, može čak i preko 18 godina. Ali eto, vi sigurno znate koji ima preko 20 godina, hoće da se oslobodi naočara. Znači, samo mu recite, znači, po mojoj preporuci, Optika Profesional Zemun i to je to. Banana, ne smaraj banana. Ivana, nisam to očekivao od tebe. What the fuck, Gigi Petar propade kroz teksturu. Koja glupost. Pa što skačeš, gdje žuriš? Vidi ga, sad čekaj da... Au, brate. AZG Danilo Ristić, kako ime? Ime je odlično, brate. Kazao igrica, piše u naslovu live. Daris, nemoj da plaćeš, dobit ćeš ban. Spartanci ne plaču. Samo pi plaču. Gledao sam sve box openinge, kako te nije smorilo, prijatelju, da gledaš sve box openinge? Ja gledam, na trovu pišem starto game, a nisi kako to. Ne znam, brat, what the fuck. Air Bosnia. Gdje si Mićo Tadiću? Ćao Lano. Sad te obrnut smajli ispadne k'o da je Tužić. A možda jest Tužić. Čemu Tužić? An Gazaro se kidu, hvala na komplimentu, brate. Zato što najjači zaban. Dobro, vali Bad Wars. Hvala, brate moj. Miki Milan, idem ja na trovat, pa ovo ne dođe zaslužio Lego. Hvala, ali Miki Milan ne. Miki Milan ne. Baš mi ne daš mira, ma nije ovo. Srce od papira, pa da ti ga dam. Kao vizit kartu, nebitan si, otpadaš u startu. Nebitan, neveran, neveran si, otpadaš u startu. Lano, što si tužna? Ko te diro da mu noge sikirom odsečemo? Za koga navijaš? Za Spartance, brate. Stevan Prolić, hvala za ružu. O, musketar pobjedio. Davor, kako si, brate? Dobro sam, sestro. Kako pevaš, svaka čast, lo. A ova pesma što sam snimio je rap pesma, ali ne zvuči baš nešto. Do you speak English? Yes, of course, my friend. I speak English. Ich spreche Deutsch. Yo hablo español. Protalite svenska. Govorit pa ruski. I tako.
Parlez-vous français? Oui, oui. Voulez-vous péter avec ma Stumble Guys? Već dva lika su me rastužila i naljutila. To znači, Lano, da ta dva lika nisu vredna tebe, nemoj zbog drugih da patiš. Ako treba da patiš, pati zbog sebe. I am from India, where are you from? I am from Serbia, Europe. Europe, my friend, India, I love India. I love India in their American accent. Yes. But tell me, Lalu, how old are you? Bum, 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 bum. Novi video sutra, oko 2. How is the cases of corona? Very good. Very good in Serbia, very good. In India, not so good. I have read the news. And I'm sorry. Are you okay, my friend? Na sebe, omio sam zube, jačima od mene, jer ja sam po krvi, više od Balkanca, rodila si majko pravoga Spartanca. Voki, Voki, hvala puno za Euro PayPal donaciju, hoće biti večeras Fortnite? Ne znam, mislim da neće večeras jer večeras završavamo igricu. Znači večeras obrćemo Subnautiku i sutra se vraćamo. Vraćamo se na normalno dosta što smo radili. Stefan Spirić, Saljačina, ona srpska, ko brate moj? Bo, what the fuck bro? Orkun Gunen, hello bro, I have 1000 crowns in this game. Orkun! Turkish Arkadaš. Yes? Fuck. Eliminated. Emir Dugalić, hvala puno za follow. Stefan Spirić, ti! Ja! E, druže moj, ja sam svetski čovjek, ja sam obišao pola sveta uzduž i popreko, a ti iz kreveca još nisi izašao. I ti meni kažeš, ja seljak, glup si kao kurac, brate. Orkun Gunen, yes, Turkish, Arkadaš, I know. Aco, tebe više privlače hate komentari nego pozitivni komentari. Selma, objašnjavao sam jednom kako deluje ljudska psihologija. Hate ti je uglavnom se smatra kao prijetnja, a ljudi su po stare dane, znači mi kao ljudi, kao civilizovane životinje, smo genetska predispozicija nam je preživljavanje. I onda hate je za nas prijetnja ili ti opasnost. I iz tog razloga ljudi lakše primećuju hate nego dobre komentare, kapiraš? Ali nažalost nema ni toliko dobrih komentara. Više ima hate komentara, znači imaš hate komentare i imaš može pozdrav. Znači te komentare ima samo, razumiješ? Des jaki. U tome je fora da vi pišete neke normalne komentare na kojima ja mogu da vam pročitam i da vam odgovorim. To bi bilo okej, okay, ali pošto je svaki drugi komentar može pozdrav, tu nemaš, znači lakše mi je čitam hate komentare nego može pozdrav. Eto. Kako će biti vaš magazin? Voki, Voki, šta kažeš? E, gdje mi nestao Indijac? Rrbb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 b
Nema ga. Eman Šemić, hvala puno za follow. Oni koji hejteri nemaju posla u životu i ne znaju što da rade za život, moraju da hejteri. Ma druže, oni mrze sami sebe, kapiraš, nego tu svoju frustraciju preusmjeravaju ka drugim ljudima. Koji ih jebe, druže, nisu bitni u životu uopšte. Više nas na YouTube nekom trovu. Da, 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 da. A jebi ga, neću ja sad. Miki, hvala. Miki pobedio, hvala. Hvala je, samo hvala. Ko šta priča, Azaros, sam priča hvala. Da, Arkadaš ti znači prijatelju. I follow you. Tešek Hilar, Arkadaš, Tešek Hilar. Stefan Spirić, pošto si loš, bra poji. Kao prvo, bra poji nije reč. Pošto si loš, a što sam ja loš? Nataknem te na držku od patofne. Što sam ja loš? 1, 2. Ne, čekaj, sad treba novi kod. Gdje si, Boki? Koji je kontrola na tastaturi, kada ideš tamo blajz? Gore, dole, levo, desno i space za jump. Ja čima od mene, jer ja sam po krvi. Više od Balkanca, rodila si majko pravoga Spartanca. Voki, Voki sa PayPal donacijom od Evro kaže Kidara 09, bi like, može pozdrav. Aco ga ne pozdravi, ti si najgori youtuber na svijetu, idem da gledam bak prasta. Hehe, baš to, baš to, Voki. U pravu si, brate. Koje sve jezike znaš da pričaš? Srpski, engleski i španski. Ali španski ne toliko, znaš. I razumem malo i nemačog. Niš prikrim se dojić, aber ich lerne langsam. Ich verstehen bisschen, ja. Turkish friend. Tešekular for subscribe. How old are you? Hrvatski znaš, daj Viktore, nemoj zajebavati. Stigla grafička, Adise. Koja beše grafička, šta si ona beše? Ozbiljno, to onaj Rom što snima za Instagram. Darmar, ne znam što neće ja ti uđe, brate. Nob, hvala za ružu. I'm fine and you? Oh, I'm good, but I ask you, how old are you, my friend? Arkadaš. Fuck you, Milorade! A daj 17, what the fuck? Shit game! Orkun, 15, oh, nice! What games do you play? Eto je bolja igrica, Brawl Stars ili Stumble Guys? Nijedna. Kaže, Voki, nataknem hejter na držku od Metley. Ja šta, brate moj, šta radiš u životu? Snežana, uživam. Radim u fabrici sokova, ali dajem otkaz uskoro. Tako da ću se baviti samo sa YouTube-om. Zašto ne igraš Fall Guys nego to? A to što mnogo dece ne može da priušti da kupi jebeni Fall Guys. A ova igrica je besplatna i igramo svi zajedno. Eto. Pa šta igraš ako ti nije na nije draga? Ja volim sve igrice. Kapiraš, ja bi volio da igram šta god ja hoću, a da me gleda dosta ljudi, ali to na Balkanu nije moguće. Kapiraš, brate moj. Trenutno mi je zanimljiva Subnautica Below Zero. Jer ima odličnu priču, mnogo lepo izgleda, sad smo blizu kraja. Znači igrao bi Assassin's Creed Valhalla, Horizon Zero Dawn i naš. Ja hoću sve da igram, brate.
Zamisli, YouTube propadne i onda ništa, Aco ode posao, ode sve. Pa ako propadne YouTube, imam trolo. Prosto. Koja je to bila sezona u Fortniteu? Sedma. Pavle, ja nikad nisam igrao s tobom, božavate. Pavle, brate moj, imaš priliku, evo, kod je na ekranu, svako može se joina. Šta reče Orkun? I ask you, what games do you play? Evo, dolaze mi stranci na kanal, brate. Imamo onog iz Indije, pa imamo ovog iz Turske. GG. A 1060 Ti Gaming X3-o. Adises, znači ekstra je grafička. Koliko si platio? Benko pička, kaka je to? Benko pička pobedio. Pff. Lol. Hoće biti nekih novih igra za kanal? Mirsade hoće, naravno, brate moje. Počeo sam da igram, znači sve igre. Igram, lupam, na početku live Brawl Stars, Minecraft, Fortnite, ovaj Stumble Guys i na kraju večeri se prebacujemo na neke igrice, single player igrice, kao što su, kao što sam rekao, Subnautica, Below Zero, Assassin's Creed Valhalla, Horizon Zero Dawn i tako te igrice, Red Dead Redemption, razumeš? Babarabambambam. Molim, laku noć. Laku noć. Mirka, nije za tebe, pa dobro, ako nije, nije. Koliko je gigabajta kartica? 11 gigabajta je 1080 Ti. Ich nicht ich sprechen... Ich nicht ich... Kako ich nicht ich? Ich nicht ich sprechen Deutsch. Dobre? Jel to gramatički ispravno? 2000... Mara, 1000 evra. Brate, mnogo para, ja moju platio 350. Igra je RDR kasnije, please. Simke ne mogu, zato što sam izgubio save game. Moram da igram iz početka igricu. Gledaj, ta igra može igrati na mobilnom. Ova može, Stumble Guys, može. Jel dalje igraš Brawl Stars? Da, igram i dalje. Samo ne svaki dan. Hoću se zeznuti ako kupim komp za 6.000 kuna. Renato, zavisi kakav ti je komp za 6.000 kuna. Zavisi koje su specifikacije. A s obzirom da ne znaš specifikacije, vjerojatno će neko da te oguli, druže. Kao krmača masan džak. Za tih 6.000 kuna da ti uvali kompjuter koji vredi 3.000 kuna. Ako ne znaš. Como estás? Yo soy muy bien, gracias. Como estás tu? Tu igraš PUBG. Nemam ga instaliran, brate, a i ne sviđa mi se nešto PUBG, pravo ti kažem. Jesi li popunio svoj link? Pa sad je... Čiji je sad link? Sad je Stefanov link. Ima više stranaca nego Spartanaca. Stefane! Pa pazi, ne bi to bila ni loša stvar da ima više stranaca nego Spartanaca. Više para od pregleda, brate, kad stranci gledaju. Ja. Kako da vidim specifikacije kompa? Brate moj, desni klik properties na my computer. Pa ideš na... To je desni klik na my computer, pa properties, what the fuck, properties. Banditos locos. Ona bi s nama. Ujebot. I ja opet ispadnem, jel? Jebem tigricu. Jesi još bio na streamu, baš svidla sad nutka bude do zero. Ne, sad nautika kida, brate, ali mislim blizu smo kraja.
možda imamo još 4 sata, 5 sata igranja i to. Brate, bolje i Spartanci i stranci, pa to, pa mislim, čim ima stranaca, ima i Spartanaca, brate. Ali kažem ti, kada ima stranaca, dobili bi još više na gledanosti. Pa dara, ne vrem da će biti Fortnite, brate. Dok ne završimo Subnautiku. Jer ćeš da instaliraš Fall Guys, imam već Fall Guys. Stefan Tubić, ja gledam iz Nemačke, to kralju. E što niste svi u Nemačkoj. Druže, pregledi ko u Americi, bog te mazo. Skoro. Ti umiješ govoriti po ruski, po tome što ti iz Srbije njet sekundi nenavisti. Pa ne baš. Sličan je ruski srpskom, ali... Ne mogu da kažem da znam da pričam ruski, razumeš. Kako se čini igrica Resident Evil? A onako, brat. Okej, okay, dobra je igrica. Pavle, nisam stigao da uđem, pa... Probaj, brate. To mi ne da uđem, zato što je pun lobby, brate, ušto svi pre tebe. Ja te gledam iz UAE, Ujedinjenih Arapskih Emirata. Došao sam kod tetke u Dubaj na par dana, joj, simke, zavidim ti, brate moj. Moram ja jednom ići u Dubaj. Pa evo. Želja mi je da odem u Dubaj, brate. Op, ej jebik. Ja te gledam iz Slovačke, opa bato. Mogao bi neki live horror stream, pa mogao bi. Marko, hello. Hello. Willst du Deutsch sprechen bitte? Nein, ich spreche sie Deutsch. Ich spreche ein bisschen Deutsch. Ich lerne langsam. Niki, Fortnite ne znam da će biti večeras. Ja gledam sa Slatine. Koje Slatine? Ove prema Valjevu ili Konjoki? Ja bih skoro... A, Voki znam da si bio u Egiptu. Ja volio da idem u Egipat, ali mislim da je tamo zajebana situacija, brate, ima dosta terorista. O, gdje si Marko KC? Ba Marko KC. KC. Ja iz Rasi, no ja iz Makedonije. A, pa dobro, Tamara ili Oska, samo prezime nagoveštava da si iz Makedonije. A kako znaš ruski, Tamara? Napravi, odi po turnire LFS, ajde. Dobre. Tournaments. Dobro. Božidar Miladino, jer ide gas. Ne ide zato što se ne piše jer ide, nego jel ide. Dolazi, ja sam iz San Francisco. E, sad ga i ti preteraj, brate. Stumble. Opa! Viđe ti to. I možeš da praviš, a? Napraviš svoj turnir. E, što ovo nema u Brawl Starsu, bato moj. Maja, to je sutra, u 14 časova. Dobio sam kreator... Jel me sprdaš, brate?
Jel me sprdaš, brate? E, pa dobit ću ja konji kreatora. Jebo, sliku svoju. Haha, vidi njega, e. Policija na svakom ćošku u Egiptu. Pa znam, brate, policija na svakom ćošku ima tamo terorista, more, pljačkaju narod. Znači, sutra ja se prijavimo. Oba to. Ajde, dalje moram. Ajde, Mare, hvala što si se vratio. Nisam znao da imam kreator kod za Stumble Icebox. Znaš moj PayPal, hvala. Važi, brate. Udarite like i subscribe, ljudi moji, šta čekate? Nećete to samo subscribe-ovati. Pade dole! Brat! Badi to skroz. Kako mene udari od svih ovih? To meni nije jasno, brate. Ali nije mi jasno. Ne! Kako ja ne mogu da prođem, druže, ni jednu mapu? Šta je ovo? Što ne streamuješ CSGO? Pa nije mi main igrica, ali bit će i Counter Strike. Veljko, KC Kralj, kako je to ponašanje, brate moje? Kako je to prostačko ponašanje? Možeš li mi objasniti? Da reče Voki. Ali se idemo sam s Juno u Egipat, valjda će biti okej. Okay. Pa ja se nadam da hoće, brate moje. Znaš neko kreator ako ima obojno ime? Nemam pojma, brate. Ovdje se plaćaju. A ko je tebi rekao da se subscribe-uješ na Trovu? Da li ja možda ne live-ujem na YouTube-u? Šta misliš, a? I bez obzira da sam rekao da se subscribe-ujete na Trovu, kako je to ponašanje, brate? Da ti napišeš, sad ne mogu da nađem ovo gdje sam napisao. A izbri se Lazar. Ma marš da te subscribe-ujem, marš, hoćeš da mi uzmeš pare iz novčanika. Kao prvo, ti nemaš novčanik, nemaš ni pare. Da se razumemo. Kao drugo, nisam rekao da se subscribe-ujete na Trovu, nego na YouTube-u. Tako da... Zaista si me razočarao sad, brate, ali baš si me razočarao, tvoje ponašanje je užasno. Aleksa z FN, hvala puno za follow. Hello, Arusjak. Euro Truck Simulator ne igram. Mirsad Room Tour ima već na kanalu. Dobro, Room Tour 2020. decembar. To je bilo pre 5 mjeseci, ništa se još uvijek nije promijenilo. Kad budem nešto mijenjao u sobi, onda će napraviti novi room tour. Ako budeš postao kreator, dobit će obojno ime. Dobro, vidjet ćemo. YouTube ili Trovo? Ne može se birati sa dva. Trovo je bolji za streamovanje, YouTube za klipove. Ćao, Nado. Aco, ja te ne mogu gledati na Trovu.
ni ne smijem. Ja nemoj, a zašto te je fore glupe, brate moj? E, sorry, išao sam do WC-a i moj drug je to napisao. Ala, lažeš, prijatelj, znači nemoj da me lažeš, druže, ja nisam ja rođen juče. Znači, nemoj da me lažeš, brate moj. Mene je bilo sramota da tako lažem. Dvesta hiljada membera imaju. Oto. Ja, brate, šta mi... Petar Panj, lol, brat. Kiza Tenkista, hvala puno za follow na trovu. Ajde ljudi, prešite na trovu, samo na 101 ima na trovu, bog te masu. Ajde, ajde ovako, imate minut, sljedeći kod ide na trovu. Orkun, I am win. Congratulations. Nado, hvala Nado. Aleksa, hvala puno za follow. Zvekiša 104, hvala puno za follow. Evo, kod na trovu. A, Toksi, brate, automatski, podesiš manuelno tastaturu. Ne znaš. Podesiš manuelno tastaturu u BlueStacksu i onda može. Jer gledaš igru sudbine serija Kida, ne gledam naše domaće serije, brate. Ali sad zapravo ne gledam nijednu seriju, brate, zato što nemam vremena. Sunci, hvala puno za follow. Bendy, hvala za 1000 mane. Kako si danas? Pa onako, nije loš. N Kočić, hvala, ili Kocic, Kocić, hvala puno za follow. Berina, aco ja sam Fares King, aha, dobro, to je stream, dobro. Kako se radijator koji hladi, hladijator, pa dobro, i nije baš nešto ta fora. Ona prethodna ti je bila bolja. Jur, join the chat, brale moj, tebe nisam vidio 100 godina, a ima saba kod mene. Na dve strelice gore, dole desno, da, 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 e, a, jeste, tu, advance, eto, objasnio je Kreca pro. Aza Azeros FP, hvala puno za follow. Aco, ja vidim pjesmi Spartanac komentar od Aze Glane i vidim ona tamo piše odgovor na komentare. Zna da ona svaki dan bleji u komentarima na toj pjesmi. Pa dobro. Q-Lap, pozdrav Q-Lap. Kreco, da igramo mi Stumble Guys, brate, nego sad će kod biti na trovu da bi došli ljudi na trovu. Sega GG, hvala puno za follow. Ja snimaš pesme ti ili sam pomešao? Pa ne znam ili sad, brate, snimio sam pesmu prošle nedelje. I sad treba snimim spot i da je izbacim. Tako da ono... Jel moguće ovo, brate? Uvek sam 17. Uvek sam jebeno 17. Kreco, ništa, brate. Tamara, ne znam. Treniraš s Markom kad cijelom i on je live. Nije me zvao.
Darkman, hvala puno za follow. Kaže Veljko, kad se, evo ne lažem, gleda Laveka i kaže taj lik je debil, ja njemu kažem aj čuti i gleda tu Lavek i ja moram se uzme napiše. Veljko, džabe i daj, ne vrem. Sega GG, hvala puno za follow. Ovu mapu nikad nisam igrao, ljudi moji. Jel ja skako dobijem eliksire? Kod mene na giveaway, brate moje. Matke Z, hvala puno za follow. Darkman, hvala puno za follow na drogu. Reci, Nela. Koji smo drugo 500, pa im jela 153. Toksi, brate, moraš da budeš na trovu, kapiraš, evo dođeš kod mene na kanal, imaš ovdje, ovdje uđeš, imaš ovdje 100 eliksir, klikneš tu, zapratiš me, gledaš me 60 minuta i napišeš eliksir 1 u chat i tako učestvuješ u giveaway-u, razumeš? I to je to. Evo, napravio sam još jedan giveaway. Nevin, Nevin. Lik se zove Nevin. Qlep JT, hvala puno za follow na trovu, brate moj, živio. Jel piješ Pepsi ili kolu? A, no reklama, brate moj, crni sok zero. Alca radi fake giveaway. Aj dokaži, brate moj, ako ne dokažeš dobijaš ban. Lavemo, dobro, brate moj. Biti vlogova na kanalu, ima već par vlogova, ali bit će još. Znači kad odeš na moj kanal, ideš ovdje u playliste, playlists, i ideš, sad učita sve, bog te mazu, šta ga imam. Na vlog, ovdje. Uđeš ovdje na vlog. Pozdrav ljudi, svima, moj ime je Aleksandar sa Azoros YouTube. Ovo koliko je loša kamera bila tad jebote, 2019. 26. oktobar. Znači imam ovdje vlog kad sam polupa auto, pa room tour 2020. Pa vlogmas za novu godinu i operaciju očiju, znači imaš 4 vloga, jebi ga, samo 4 vloga, ali bit će ih još. Bit će ih još, razumiješ. Jej, soy brasileiro, Chefinho. Oh, salut, salut. How are you, my friend? Mateo, brate, dobit ćeš ban, nemoj se reklamirati bez veze. I am Brazilian. Okay, okay. Nice, I love Brazilian women. I love Brazilian women.
Mirsade, pa upravo sam ti odgovorio za vlogove, čovječe. Video. Reca Pro se zovem, kao i ovdje, dobro, brate. Šta radiš osim YouTube-a? Radim u fabrici sokova, ali uskoro dajem otkaz, pa ću samo da se bavim YouTube-om. Samo YouTube-om, brate moj. I držim svoju teretanu. Mada tu nema nikakve zarade od teretane. Džabe držim, više poreza platim i... Platim više poreza i obaveza nego što zaradim para od teretane. Pa take, koga brate? Ja sad nisam ni gledao, mislim, pa moguće, pa dosta vas meni gledalo, ali eto imate vlogove na mom kanalu u playlisti vlogs. Znači playlista vlogs, tu su vam vlogovi. Dobro, sad je već 11 sati, dosta ljudi da spava, da to nam opadaju broje. Pa evo bre, nema niko. A iš ovaj jedan run tour nisam ubacio, brat. Gdje bre? E, ubacio sam onaj prvi setup tour, januar 2020. U vlogs. Ljudi, ali meni ovo se čini ili ne, ili ne, ne radi ovaj lobby? A? Ne radi. What the fuck, brate moj. Imam 28 reakcija na pesmu. 28 klipova reakcija, bato moje. Pa ti vidi. Neće, a? Koliko puta sam bio u vezama? U mnogo puta, brate moje, ali imao sam 4 dugačke veze. Jednu, mislim, dugačke. 5. Dve po 6 mjeseci, jednu od godinu i po dana, jednu od 3 godine i jednu od 5 godina. A ovo između ne računa. Bum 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 bum. Evo ga, proradilo. AZG Pelena. Blendi, jel treba se subscribe kod njega? Pa jebi ga, brate, 5000 eliksira. Jel ti platiš lupam kao za 500 eliksira, a dobiješ 5000, 10 puta više. Možda dobiješ. Koliko si puta bio vezan, koliko dugo? Pa, Qlap, upravo sam ti odgovorio. To su... Znači tih 5 najdužih veza, sve ovo ostalo je nešto na noć, nešto na nedjelju dana, nešto na dve i tako. Da, puni smo brate, play, nema šta, izađi pa uđi. Jer će Stumble Guys biti popularan za mjesec dana, pa već je popularan brate moj. Već je popularan, ali fora je nema mnogo mapa, je, znaš. Nema mnogo mapa i to je malo problem.
What the fuck, brat, kako to? Kako? Šta je s igricom, brate? A šta ja radim, ja se zajebam, brate, isprobavam. Jebi ga. Izvijem se nešto sam radio. Azoros FP1, hvala puno za follow na trovu. Veki Ceki, hvala puno za follow na trovu. Treba sub, da, da. Ja sam stream baš puno, možda do servera nešto, brate moj. Pa tak je, molim te, brate moj, 14 godina radim u fabrici sokova, valjda ja jebeno znam šta je sa nula kalorija, šta je. Znači, kogod kaže da u, na primjer, Coca-Cola Zero ima šećera, nek mi popuši k. Jer nema, druže, znači, ima eventualno dve kalorije i to je to. Nema šećera, imaju veštački zaslađivači. Aspartam i acesulfam. Znači mogu da predajem o tome. Jer 14 godina radim sa time. Marko King, hvala puno za follow. E, malo sam ja... Malo sam bučen i nešto treba. Kasni stream, primijetio sam da mnogo kasni stream. Zajebava internet, ljudi. Kako smo završili game? Imam neki problem sa internetom sad. Zvaljava zbog ove kiše i tako to. Mateo, dobit ćeš ban, nemoj da se reklamiraš. Ovo ti je posljednje upozorenje od mene. Marko King, došao je na trovo, dobrodošao, brate moj. Ali svejedno, glupo ki je proizvod da reklamiram. Pa tak je, ne razumijem. Aleksej, hvala vam za follow. Kasni stream i to mnogo, ljudi moji. Evo sad gledam ovdje, boga mi, jedno 20 sekundi. Dušan, jel će ostati sam mislio, šta bre, ne razumijem. Koči ko nikad. Još koliko saba fali do 116k, tak je. Brate moj, sad smo na... Na 115, 325.
oko 2-3 minuta kasni stream. Au, brate moj. Pa ne znam, jedino da ugasim, da upalim ponovo. Ala koči. Ček. Downloading. Ne znam šta je, brat. Sada ću da vidim speed test. Au, internet nešto zeba. Svi ti hvala puno za follow na trovu. Brzina interneta mi je dobra, ali... Dajmo ping. Brati. Dimitrije, hvala puno za follow. Poruke ne šaljemo 2 minuta, brate, ne znam. Ping mi je 2. Kako 2-3 minuta, bog te mas. Mateo, niko ne može se reklamira kod mene, nemoj da jedeš govna, kad moram tako da ti kažem. Znači, nema reklamiranja i tačka. Niko se ne reklamira kod mene, prijatelju. Nema reklamiranja, osim ako se ne plati, naravno. Tako da, ovo ti je zadnja opomena. Prestani ili ću te banovati. Apsolutno me ne zanimaš, brate. Joj, šta ja radim, brate. Zabadaj me, gledam. Aj sad ću da restartujem stream, brate, upalit ću ga ponovo. Joj, zaglavio grudbu, bož. Pa kako mene je pogodila, a ostale nije pogodila, jebem ti igricu, glupo. Zadnji. Markonix 7, hvala puno za follow. Koči naopako, nemoj zajebavati, brat. I na YouTube i na trovu. Pa ništa, morat ću posle ovog gamea da ugasim livestream pa da upalim ponovo. Veljko KC Kralj, good night, aj lako noć. Thank you.
Opa, vidi ti ovo je. What the fuck? Da, ping 2, brate. Ako uči nešto. Ne vidio, koje je govno, brate.